Marija, hoće li ta kafa? Hoće. Evo je. Kraća, jača, espresso. Izvali. Šta je bre ovo? Šta je ovo? Pa kakva kafa je ovo? Sad sam ti rekla, kraća, jača, espresso. Pa znam to, nego ova šoljica. Koja šoljica? Marija, ova šoljica. Ne, nije to šoljica, to je pčiu. Šta kažeš na mene? Kažem pčiu, plastična čaša za jednokratnu upotrebu. Marija, zašto mene mi daš pčiu? Zašto ne mi daš ovo pravo šoljicu? Pravo šoljicu. Pa da, pravo šoljicu. Moment. Šoljica. Jel riješeno? O. Oprosti.